Dove se andate per il campione? E smiamo da lupa, tacco. Medicinar! Vođa ekipe stoji sa strane, svima je zadao zadatke i svi mu predavaju informacije. Znači, on skinuo sam kleme, ti, ja govorim. Skinuo te kleme, jeste, znači, odnosno si radi još dalje. Dobro, ovo je sad malo upoznavanje, oni će, svi zna, oni posle ovoga radi akciju. Vi posle. Ovo sad je, jel? Ajde. Ura! Da stavio. Ja sam znao, tebi bi tigat ja znao ko si. Pa su umori isto, ti mu pomozi ođe alat nam se, ođe. Ne mogu da se daš na atku. Umro je do kraja. Stavi na očar. Laš, prevara, kasni se priča. Gura, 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 gura. Dobre, idemo dalje. Priči. Dobre, idemo dalje. Avram, ođe isto. Ovo je to. Guraj, to je to, guraj. Ja bih volio, znaš šta bih ja volio? Ja bih volio. Guraj, guraj. Samo guraj, 54 toni, nema da stajemo. Guraj, guraj. Što se stavlja u sudu, što se stavlja da prekođe. Ovo je presni što ne prekođe. Ja ono što kažem, on zna da je to. On zna zašto treba razvrati. Ovo nije sve, ti ovo treba moje džete.